Opa, Dalila bacila oko na njega. Uputila mu komplimente, Dejan i car crveneli u toku je nova igrica u Beloj kući, a voditelj Dragan Marinković Maca, prozvao je Dalilu Dragojević. Ona je počela sa opisom zagonetnog zadrugara, ali je promašila temu, pa je morala da počne ispočetka. Osoba ima samopouzdanje i smatram da je lažno, jer dosta vremena voli da provodi na ogledalu, tad hrani svoj ego. U vezi se pokazala kao neko ko je lažno branio neke stavove, a sve vreme je mislila da su loši stavovi i ponašanje, pa je sama počela da prebacuje loptu na tu osobu. Smatram za tu osobu da ima jako dobru dušu, ali želi da se predstavi loše i arogantno, a da to ni nije. Ima dozu humora u sebi, ali zbog svih situacija to ne može da ispolji. U ljubavi je jako odana i verna, ali pogrešno stupa u veze, govorila je Dalila. Mensur, rekla je Matora. Mensur, ali se ne bih složila da se stopi sa većinom, dodala je Milica. Osmakčić, glasao je Dejan. Matora, rekao je Đedović. Mensur i Mateja se najviše gledaju u ogledalo, reći ću Matora, glasao je Fran. Stefan Karić, rekao je Karić. U izboru su Matora, Mensur i Mateja, a reći ću Mensur, glasao je car. Mensur misli da je to Stefan Karić, dodao je Ajdarpašić. Jel moguće da niko nije pogodio? Niko ovo ime nije rekao, našalio se Maca i najavio reklame. Dalila je napisala Mensur, hvala Dalila, rekao je Maca nakon reklama. Ja nemam lažno samopouzdanje, dobacio je on. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.